Ti ne srećan put. I neka ti srećan put. Svaka majka koja je Bog podari da osjeti taj pod ljubavi da ima svoju decu. Najsrećnije je kad su dece pored nje. Dok su mali, već je deca stašala i mi smo svesni toga da deca ne mogu večito biti pored nas. Kada se četvorogodišnjem dečaku u svest ureže nešto, mora da je jako važno. Nešto što će pamtiti čitavog života. Meni je se to doba poprilično svidjelo, zbog toga što sva deca iz Osojana, Tučepa, Šaljinovice, bila su tu. Znači, nije nas bilo mnogo, ali smo bili stalno tu. Znači, 100% našeg vremena mi smo bili zajedno. Znači, tu su bila stalno ta zezanja, igranja. Svaki dan bismo smišljali neku novu igru. U suštini, nikada nije bilo dosadno. I onda je meni to u pamćenju surezalo onako kao jedan od lepših perioda ovde. S jeseni te iste godine porodica Memarević, otac Miljan, majka Rada, Marko i dve godine mlađi brat Jovan vraćaju se u rodni Tučep, zaseok udaljen 4 km od centra Osojana. Raskrčili su baštu, zasejali njive, nabavili stoku. Poverovali su da su konačno svoji na svome. Dve godine kasnije, u tek oživljenoj Osojanskoj dolini, gde se proleće rano pomalja, 17. martovske večeri začuli su se pucnji. Sad teško to o tome da govorim, pošto je Marko sve razumeo i bio, mislim, veći. Ja njemu kažem, ako dođe do nečeg sine, kažem, neće da bude ništa, ali ako bude bilo, nemoj da se plaši, da znaš samo. Moramo bežati. Nemoj da plačeš, nemoj da paničiš, nemoj ništa. Dok on u to kaže, a šta ćemo sa Josom, tata? Kaže, on je mali, kaže, on ne zna. On će da vrišti. I onda majka mi je tada bila u bolnici, trebala je da se porodi, da rodi najmlađeg mog brata. I sad, dok je ona bila tamo u bolnici, najveće tada šanje bila zapravo u Mitrovici. I sad onako te strah sa je za majku, ali ponovo kad malo razmišljaš, iako si malo i sve to, strah ti je da neko iza tebe. Kišica je neka padala i istrčala su deca i onako u čarapama bez obuće i ja vičem, Maki, ne u čarape, sine. On govori sada da ne psujem čarape. Važno je da je došla moja mama. Ali opet kad si u svoju porodicu, mnogo znači. Sve lakše podnosiš svaki bol, svaku patnju, svaki stres, sve lakše. To su trenuci kad je sa nepunih 6 godina shvatio da je najednom odrastao. Odrastao, a opet tako mali da može bilo šta menjati. Život kakav god bio, išao je dalje. Za utehu je bila škola, tamo će bar imati društvo brojnije nego u komšiluku. U toku te 4 godine, znači kad bismo imali mi fizičko, to 2 puta nedeljnom, ja i moj drug bi zapravo bili 2 tima. Jeste da nas je bilo samo 2, ali mi bismo u tim timovima imali ulogu i golmana, i igrača, i sudije, i čega sve ne. Košarku bismo i nekako, znači pretežno bismo igrali košarku, zbog toga što već to bilo i realnost igra 1-1. A dok je fudbal, već i ne, kako da igramo na celom terenu, nas dvojica samo. Roditelji se lakše odlučuju da decu zadrže tu. Da ih zadrže tu gde prosto u stanju si da poludiš. Meni je dolazio me, toliko puta mi se dešavalo da kriziram.
Znači, toliko te ubije tamo anatomiju u pojam, uopšte da ne znaš šta ćeš više sa sobom. Baš te onako uništi. Nije ti ni do učenja, nije ti do života, a ne do učenja. Kako si se borio protiv toga? Pa, danas je tako, sutra prođe, preko sutra, nakon preko sutra isto to prođe i polako, navikneš se na to. Dao te to da ubije iznutra taj deo tebe i onda se ne vraća to više. Ostaje za pamćenje da je Markova generacija posle 12 godina školovanja tek u završnom razredu gimnazije doživela prvu i jedinu ekskurziju. Trodnevni boravak u Banja Luci pamtiće, kaže, do kraja života, po mnogo čemu, ali i po onome što je doživeo prilikom povratka. Taj doček, tu gostoljubljivost koju smo mi dobili od njihove strane je stvarno neverovatna. Em što od starijih, em od mlađih ljudi, stvarno sam se iznenadio bio kako može tako neko ko te nikad u životu nije video. Zna samo, eto da kažem, donekle mesto iz kojega dolaziš i toliko gostoljubljiv da bude prema tebi. Osećaj kakav. Pa, stigli smo u Mitrovicu, bili negde oko 2 sata ujutru. I potovarili smo se u kombiju. I samo što smo krenuli nekih možda 500 metara, prešli smo na južnu stranu i samo viš rotaciju. Zaustavlja nas policija, 2 policajca, ovaj vozač daje im isprave, ovaj mu kaže da imaš 2 putnika više nego što bi trebalo. I bum, kao, e, dosta, nisi dobro više tamo, dobro došao ovde. Dobro došao u ružnu stvarnost. Da, dobro došao u realnost. I ovo, kao i sva prethodna leta, Marko je proveo u Tučepu, pomažući ocu na imanju. Za more nije bilo ni para, ni vremena. Leto na izdisaju pamtiće kao jedno od najdužih i najkraće. Najveselije, a opet najtužnije. Pomešane su to osjećanje, znači tu je i taj osjećaj, tu je to radovanje novoj sredini, ali tu je isto i taj tužni deo mene koji se ne raduje toliko svemu tome, jer ostavlja drugare već dobro poznate ovde. Tu je taj osjećaj kada prosto znaš da ćeš biti isključen iz svih tih dešavanja ovde, da ćeš biti donekle i ljubomoran na njih što će oni još uvijek biti tu. Ali onda tu je i druga strana svega toga, gde si ti mnogo srećniji što ideš u neko novo mesto, gde je čovek, ali naravno tu je i taj strah kako ćeš biti ti prihvaćen u toj novoj sredini, u toj novoj okolini, u tom novom društvu. Po meni, čim deca krenu na fakultet, da se osamostaljuju, svakom roditelju to teško padne. Jer opet nisu tu pored tebe. Strepiš za svaku sitnicu, gde su, šta su, kako su, da li im je dobro. Upisao je pedagogiju na Univerzitetu u Mitrovici. Odlučan da završi studije. Ne zna šta će nakon fakulteta. Zna da u Osojanu ne stanuje budućnost. Ako mu je detinjstvo promaklo, smatra da na mladost ima pravo. Hoće li i još koliko u Osojanskoj dolini, na Kosovu, biti Srba?